Dan uoči proglašenja predizborne tišine, Srpski pokret Dveri u Prijepolju podsjeća građane i građanke zašto treba da bojkotuju lokalne i parlamentarne izbore i zašto je to odlučila srpska opozicija okupljena u Savez za Srbiju. Izbori koji su zakazani za 21. jun su nedemokratski, neustavni i zdravstveno nebezbedni. Drugo što je važno, bez slobode medija nema slobodnih izbora i bez mogućnosti da se čuju i opozicione stranke ne možemo govoriti o izborima, postoje samo glasanje, izbori ne postoje. Pandemija još uvek traje i da je dokaz da pandemija još uvek traje, mi imamo da danas 96 novih zaraženih slučajeva u Srbiji i da Vučić poziva građane da izađu na izbore, a recimo 25.3. kada je imalo 80 zaraženih slučajeva, taj isti predsednik SNS-a je penzionerima govorio ostanite kod kuće i sačuvajte vaše zdravlje. Promjena izbornih zakona u toku samog izbornog procesa jedna je od neustavnih odluka koju sud nije sankcionisao, smatraju članovi Dveri koji ne podržavaju ni smanjenje cenzusa sa 5% na 3%. Mi imamo pravo na glasanje bez pritiska i ucena, što u Srbiji nije slučaj. Izlaskom na izbore daje se legitimitet nečemu što legitimno nije, nelegitimnoj vlasti, nedemokratskom režimu. Ko učestvuje na izborima priznaje da je u Srbiji sve normalno, da je u Srbiji sve demokratsko. Bojkot zbog toga što je SNS skupljao potpise za većinu lažnih opozicionih lista. Nema izbora na Kosovu i Metohiji i dijaspori, da najznačajnija dela našeg naroda. I onda nam je to i dokaz da se režim već sprema i na taj način da 27. predsednik prizna i definitivno završi sa nezavisnošću takozvane države kosovskih Albanaca. U nedelju 21. juna, građani, čuvajte vaše zdravlje, ostanite kod kuće i nemojte učestvovati u laži. Dok pristalice Dveri i Saveza za Srbiju pozivaju građane i građanke na bojkot, oni koji reše da izađu na izbore, svoj glas mogu da daju jednoj od 21 liste na parlamentarnim izborima i nekoj od 11 lokalnih u opštini Prijepolje.